Devojke, ne razumem, gde su vam pomponi? Zaboravili smo ih. Slušajte ljudi, ako želite da smršate tokom leta i uđete u tim navijačica, zapamtite jedno pravilo. Nikada ne zaboravljajte opremu za navijačice. Spremni smo. A mi ćemo biti momci navijači. Počnimo sa treningom, ja sam spreman. Kukavice, nećete smetati da gledam u Juliju, nisu dobro stale. Ako ti budeš gledao Juliju, da znaš, ja ću gledati u Marušku. Počnimo! A zamislite da imate pompone u rukama. Počnimo od osnovnih stvari. Ljudi, gledajte me i ponavljajte. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ljudi, pokazat ću vam vežbu kako da zagrejemo celo telo. Spustite se, dodirnite tlo rukama i 1, 2, 3. Devojke, jeste čule? Moramo da se sagnemo do poda. Gigi, čule smo, nismo gluve. Polako. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. U šta da gledam? Ovako ne vidim trenera. Pokreni glavu. Ne mogu da je vidim. 1, 2, 3. Gigi, dođi, stani ispred mene. Patrik, šta? Valjam se po podu od smeha. Ej, Maruška, pokrila si mi pogled, ne mogu da vidim trenera. 1, 2. Slušaj, ako ti se ne sviđa, onda ne gledaj. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sve nam se sviđa. I meni se stvarno sviđa. Znači tako, 10 minuta odmora i onda žestoko nastavljamo jer ste previše slabi. Sad smo slabi, ali postaćemo cool. Slušajte, devojke, moramo da postanemo navijačice. Dođo vola, oni se sunčaju. E, sad ću im pokazati. Artjom, ja letim. Ne, Maruška, samo ti se čini. Artjom, prekinuo si me u maštanju. Ajde, leti. Devojke, šta je sa vama? Je li u redu da se tako izležavate? Dijana, u čemu je problem? Sunčam se. I ja isto, želim da nosim šorce, ali su mi noge previše bele. Da, želim da ove tačke na mojim nogama nestanu. Devojke, kakvo sunčanje? Nije tako toplo za sunčanje. Uostalom ne razumem, zajedno smo nešto započele, ali samo ja nešto radim. To nije lepo. Dijana, započele smo zajedno, ali danas ih ti treniraj, sutra ću ja, Jana preko sutra će da ih trenira. Ljolja, Jana je zauzeta preko sutra, Jana ide na rođendansku žurku, Nastja će. Pa, Jano, ja se preko sutra depiliram, ne mogu da te menjam. Jano, hoćeš li sad da te zamenim? Želiš li da zaplivaš u bazenu? Voda je verovatno topla. Slušajte, devojke, ako ne ustanete odmah, sve ove navijačice će otići kući, je li jasno? Vratit ću im novac, a vi ćete ostati bez nove garderobe, stvarno. Za Boga, moramo li sve da ih treniramo? Znaš šta, Jano, nemoj da budeš tako drska, zato što te ja neću menjati. Šta želiš da mi kažeš, da ne mogu da odem na rođendan? Ne, ne možeš. Da li pravasti zna da ideš kod Slavika na rođendan? Nastja, kako znaš? Ako saznam da si rekla Brovastom, trenutno će te ostati bez jedne navijačice. Jesi razumela? O, Jano, uplašila si me. Ne, Brovaste, nisam se ovako odgovorio sa Dijanom. Raspust je počeo i ona organizuje treninge i zarađuje pare. Ne mogu da verujem, i Jana je tamo, te devojke su neverovatne. Brovaste, pokvarit će nam raspust. Da, tumaramo bez cilja. Slušaj, Kosti, jesi li mi drug? Reci mi, molim te, kako da vratim. Dosta mi je tebe, opet praznici i Dijana, nemaš nikakve šanse. Kostja, šta je ovo bilo, nisi mi više drug. Dima, zašto sam uopšte izašao napolje? Da prošetamo. Zašto šetamo? Da nađemo nove devojke. Zašto me onda smaraš sa Dijanom? Nemoj da mi kvariš odmor. Kostja, ne znaš kako se osjećam iznutra. Imam jake emocije. Oblačno i pada kiša sve vreme. Hajdemo, glupane. Kostja, znaš, nikad me nećeš razumeti jer ti nikada nisi imao devojku. Ne razumem šta vi ovde radite. Jel ovo slučajnost ispred Dijanine kapije? Slušaj, Smajli, ja mogu da šetam gde god hoću. Ako želim, mogu da uđem u Dijanino dvorište. Dima, nećeš ući u Dijanino dvorište! Hej, ti bez kacike, ako to opet vidim ovde, znaš šta ću da ti uradim? Smajli, ako ga opet vidiš ovde, nećeš mu ništa uraditi. Dima, pusti ga, hajdemo! Slušaj, Smajli, ti si takav kreten, ne zaslužuješ Dijan. Ja sam kreten, pazi ovo, Brovaste, idemo. Idemo. Ja mogu da uđem, a ti ne možeš. Kostja, ne želim da tražimo devojke. Dima, samo to ne! Idem da čitam Dijani lekciju i provješću celo leto sa njom, a ti ćeš da mi zavidiš.
Jesi video Dima, zaključili su vrata, idemo! Ne idem nigde, on je opasan za Dijanu, naučit ću ja njega lekciju i ponovo ću osvojiti Dijanu. Dosta mi je tog osvajanja, ne znaš ni šta pričaš! Patrik, vidi kakav pogled, vidi. Gigi, ovo je taj moment. Gigi, želim da mi budeš devojka u 2021. Ej, Patrik, tek je 2020. O čemu pričaš? A, ovo je 2020. Da, Patrik, 2020. Gigi, ne pravi se luda, inače ću da raskinem s tobom. Patrik, majde, ne možeš da raskineš sa mnom. Naravno da nećeš, naravno. Kukavice, sviđa mi se tvoja kosa, tako je meka. Julija i meni, ali tvoja kosa je tako kruta. Kukavice, ti imaš dredove, a ja afropletenice, razlika je. Artjom, hoću da budem bolje od njih, vidi. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Maruška, definitivno si bolje od njih. Ljudi, idemo, vratimo se na trening. Jedna greška i letite napolje, svi. Kukavice, moramo na trening. Ne sviđu mi se ovi treninci. Da li se tebi išta sviđa? Na trening odmah. Ne boj se, ne boli. Imam upalu mišića. Ljudi, počnimo. Ako ne budete radili kako treba, gotovi ste. Jano, polako, oni ovo plaćaju. Baš me briga, hoću da idem na rođen. To je to, ponavljajte za mnom. 1, 2. Neko pogrešio. Patrik, slušaj, ti ispadaš. Platio sam. Slušaj, Jano, zar ne razumeš da su nam platili? Ne možeš tek tako da ih izbaciš. Jesi normalna? Tijana, izvini, nervozna sam. Pogledaj kako su drveni, užas. Tako je, Jano, drveni su, ali mi moramo da ih učinimo gipkim. Hajde, ljudi, da treniramo. Ovo neće ovako ići. Da, teško je raditi sa njima. Ljudi, zamislite da imate pompone u svojim rukama i da dodirujete bokove sa njima. 1, 2, 3, 4. Pomponi! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Smiley, jesi li ti lud? Tiše, prvasti! Prvasti, moramo biti oštri i neprimetni. Smiley, zašto neprimetni? Ajde da rasteramo ovu bandu. Da, prvasti! Hajde da ih prebacimo preko ograde. Pa daj, Smiley, bolje da ih pobacamo u bazen. Pa da, tačno u bazen. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5. Dima, ti nemaš pojma kakav si ti budala. Dijana se zabavlja sa Smajlikom, oni su par, ti nisi potreban. Ko se ti ne razumeš, jesi li video Smajlikovo lice? Siguran sam da želi nešto loše Dijani, prekinut ću to i spasiti Dijanu. Dima, ako ga prekineš, neću biti više tvoj drug. Kostija, vidjet ću. Želim da nas neko spase. Ne mogu više. Možemo li da nastavimo sutra? Ja više ne mogu. Bože, što sam se prijavio na ovaj trening? Šta je, ljudi? Počeli ste da škripite, a? Slušajte, lenjivci, ako ne budete skakali sa tim debelim kiflicama, nemojte mi se obraćati. Stvarno sam ljuta. Jano, baš ih briga što si ti ljuta. Shvati to. Stvarno ste dosadni. Ponašate se kao neke babe. Ljudi, idemo. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Smiley! Dijana, Jano! Jesu li se ovo dogovorili? Da pobegnu sa treninga? Trening je gotov! Provasti, otimaš me! Da li to znači da ćemo se venčati? Smiley, šta se dešava? Smiley, nećeš da povrediš Dijanu. Jedan! E, Smiley! Dva! Jano, hoćeš li još uvek da treniraš? Prova si, nisam ja kriva, Dijana je! Tako je epski! Artjom, gledaj i uči! Izvini, Maruška, ali ne želim dvostruku hemiju. Smiley, ostavi Dijanu odmah! Smiley, bolje da ostaviš Dijanu, nemoj da imaš problem sa Dimom! Ne! Dima, Smiley, ko će da me baci u bazen? Zoveš Dimu? Dobro, treniraj te luzare, a ja ću provesti sam leto bez tebe. Da, sa vama je previše problema. Ma kakvih to problema? Smiley, odlazi odavde. I ne vraćaj se!
Tima, hvala ti, spasio si me. Smajlik je hteo da me baci u bazen, a ti si me spasio. Hvala. Naravno, Dijana, uvek te spašavam. Vidiš, Kosti. Pa, čestitam, Dima. Uspeo si. O, taj Dima. Smajli, ajde, idemo. Dima, hvala ti još jednom. Smajlik je kreten. Hteo je da me baci u bazen, da ne treniram ljude i da oni ne postanu navijači kao i mi. Strašno. Dijana, ponovo sam osvojio tvoje srce. Osetio sam da si u opasnosti. O, stvarno je osetio? Kostije, čuti. Dijana, jesmo li opet zajedno? Dima, ne. Hvala ti što si me spasio, ali nemoj da žuriš, Dima. Postoji li kakva šansa da ponovo budemo zajedno, bar ovako malo? Pa ima ovakva, ali zaista jako mala. Dijana, hvala ti. Dima, Dima, molim te, stavite like što me Dima spasao i pretplatite se na kanal. To je to, Dima. Pretvorit ću malu šansu u veliku. Volite se i preplatite se! Kostije, prekini. Dijana, jesmo li opet zajedno? Kostije, pre... Dijana, hvala ti! Dijana, hvala ti! Dima, polako, stani. Stavite like i preplatite se na kanal. Dima, baš ću polako. Dima! Ja ništa ne razumem. Ja ne mogu da verujem s kim se Smajlik našao. Jeste li videli, ljudi? Ha?